Marko, sad ćemo morati da počnemo da obraćamo pažnju i na rezultat. U dva dana dve pobjede, što znači da forma raste. Evo danas protiv prvoligaša iz Bugarske ubedljivo 83-65. Prvo bih se zahvalio na ovom gostovanju, znači drugo bih se zahvalio publici što je došlo u ovoliko velikom broju, znači na jednu pripremnu utakmicu, što nam dosta znači i to nas je dosta puno motivisalo, da kažem, da pokažemo bolje licu odnosno na prošlu utakmicu kod kuće što smo igrali sa Leksincem. Znači mi smo ušli u jedan bolji ritam treninga, da kažem, one povrede sitne što su bili, sanirali smo ih i sada smo se vratili u dobar trening i evo već podižemo polako formu. Juče pobjeda protiv Niša, nekoliko reći o tome. Juče smo odigrali dobru prvu četvrtinu, da kažem. Bila nam je najbitnija prva četvrtina zato što je malo slabiji protivnik. Da, posle smo mešali karte da bi ravnomerno rasporedili minutažu, da bi iz ova tri dana imali ceo roster, da bi dobro odigrali svi igrači. Danas ste počeli dobro, pa ste malo zastali da bi na kraju bacili protivnika na pleće. Tako, znači imali smo problem u drugoj četvrtini gde nismo snašli na njihovo preuzimanje i posle poluvremena kad smo se dogovorili kako to da napadamo, da nam ide brže lopta, da kažem, malo smo usporili naše dodavanje, što nas je krasilo u svakoj pobedi, znači ta brza dodavanja, mi smo tu malo bili usporili u drugoj četvrtini i oni su napravili taj break. Međutim, jednom kvalitetnom odbranom u drugom poluvremenu smo se pokazali da možemo dosta dobro da igramo. Sutra imate finale protiv Car Konstantina, pretpostavljam. Tako, znači protiv Konstantina igramo sutra u 19:30 finale. Ja više ne bi pričao o tome zato što je to finale i to svako voli da igra. Vladica Jovanović ne može da igra, to je veliki hendikep. Jeste, on je van stroja, znači u narednih 10 dana će biti van stroja, samo se nadamo prošli magnetne rezonanci, sva snimanje i bit će spreman za prvo kolo, to je sigurno. Hoćemo imati, osim Car Konstantina, još neki meč? Imaćemo, znači, sledeće subote Levski dolazi isto ovde, a preko nedelje ćemo da odigramo jednu prijateljsku utakmicu sa Dimitrovcem. Marko, čestitam. Hvala.